svakog petka od 4 do 6, pap! Ovde, tu sam. Stefan. Tu. I moj ime Enes. Ljudi, vreme je da počnemo, naredna dva sata smo tu. Sledi antidepresiv za one koji možda nekim slučajem ne znaju. Pape, antidepresiv je zapravo šta? Antidepresiv je emisija koja sluša vas, dakle, vi ste nam u fokusu i dva sata se čujemo sa vama, zovete na 011-308-7646. Uvijek imamo neku centralnu i aktualnu temu oko koje se vrtimo, a tu su i razne neke rubrike kao i kvizovi, malo ponekad neki vic iz pričamo. E, mogli bi danas viceve da pokrenemo? Zato sam i spomenuo. Bravo, hoćemo tamo negdje u pola šest da roknemo viceve. Može, može. Može. Stefane, prošao dan zaljubljenih. Dobro. Nekako je, da. Ok, hvala Stefane. Pa te kažu mi. Hvala Stefane, sam se teo da potvrdim da je prošao. Ovaj, da, Stefane, on je jako važan faktor u emisiji. Naprimjer, ja sad dođem i kažem, Stefane, tačno je 4, jel tako? Tako je. Hvala tako ti, Stefane. Čućemo Stefane u sljedećem satu. Ovaj, ne, sad šalim stranu. Ti si, znaš kako je bila ona fora po društvenim mrežama? Dakle, dan zaljubljenih ili slaviš kao taj dan zaljubljenih ili slaviš ako si single dan nezavisnosti, jel dan tako? Nezavisnosti. Jesi ti slavio dan nezavisnosti dan ili nezavisnosti, dan nezavisnosti? I vinogradare. I vinogradare. Znači, bio si sam i pijan, jako. Ako sam ja dobro. E, ali šta se dešava uvek kad prođu ti neki veliki praznici ljubavi? Znači, lupam eto, dan zaljubljenih ili kao godišnjica vaše veze, godišnjica braka, šta god. Taj dan smo se fini, svi se volimo, sve je super. I onda sutrada najmo i ovo na novo, je li tako? Tako je. Na šta se još razmišljao kad je to, na primjer, dan zaljubljenih? Koliko je to u stvari, čoveče, ono, zamisli neko tad baš prolazi gadan raskin ili ne znaš šta. Dobro. I kao ceo hype oko toga, yes. Ne znaš. E, ali nije lepo ni ovima koji su u vezi, znaš, zašto? Znam, malo pre, kako ne. Evo, malo pre ti kažem, znači, vraćamo se onda onako, ajde sve i ovo na novo, i kao, za taj dan bili smo onako srećni, zaljubljeni, i volim te, ja tebe najviše sve tu, da! I onda od sutra krene, što si juče rekao to, što si ove večarape ostavio tu, što si ovo, što si ono? Da, zvocanje. Zvocanje, tako je, i nekako uvek posle toga zvocanje krene, i nekako, pape, zbog toga smo si dogovorili danas da pričamo o zvocanju, jel tako? Tako je, da, mora nekako da se ta sreća onako ugasi u jednom momentu. Dobre. I da krenemo da zvocamo jedni drugim o raznim nekim stvarima. Ne mora to bude ništa pretjerano veliko i ne znam, da. Ne znam nija šta. U suštini zvocamo, meni često moja draga zvoca zbog čarape. Ne znam da li ono čarape moraju da se ubace tamo gde kako se zove prljava odeća. Ne znaš ni kako se zove. Ne znam kako se zove. Kako se zove ono. Korpa za prljave veš. To su mi skoro pokazali da postoji ta korpa za prljave veš i nisam mogu da verujem. Zar nije samo čarape pored kreveta baciš? Pored kreveta staneš i one nestanu. Nestanu, tako je. Ne, one nestanu privremeno. Za 2-3 dana se pojave u onoj fioci da ti stoje čista čarape. To su mi kasnije objasnili. Nisam baš bio upućen na to i onda krene zvocanje oko toga. I u suštini je to. Tako najčešće je. Oko čega mi zvoci. Stefane, si provali da pap nikad ne ume da završi rečenicu? Da, provalio da, sam. Da, mogu bi 3 sata da pričam. Apsolutno. E, zvocanje. Ti, Stefane, bio u braku, je li tako? Da, imao si i veze iza sebe. Imao si, pretpostavljam, i ti susreta dosta sa zvocanjem, jel? Jesam, ali znaš šta je meni najgore zvocanje? Kad ti neko, na primjer, nešto učini. Dobro. I onda ti prebaci onako najgore, znaš. A, to zvocanje, brate. Pa ne znam, jeste, kako nije. Kako nije, moraš da trpiš zato što je neko uradio nešto umjesto tebe. Aha. Tebi je teško da sad idemo kod moje mame na ručak, a ja što sam ti oprala čarape i sredila ti patike. I sredila to. Tvoje stvari i bila tu i radila. I onda ideš, i onda kaže idemo. Ok, idemo. Pa ne, nisi me razumjela, ljubavi. Ja sam te pitao kad krećemo. A šta si ti čula? Pa rekao si, ne pada mi na pamet da idem kod tvoje majke. Ne, ja sam rekao kad idemo. Bukvalno. Tako je, da. Jesi to bilo najčešće zvocanje koje si ti imao? Pa da, ali uglavnom oko sitnica, što kaže papa, oko čarapa, bukvalno. Ne znam što su te čarape. Ne znam što im smetaju te čarape. Brakova rasturila čarape. Ali imam proklete čarape. Imam jednu teoriju. Mi možemo da ubacimo čarape u korpu jedino ako nam objasnite da je to basket, da je to sport, da je to ono. Idemo, znaš, kao ajde, napravite nam koš, ono, i onda ćemo mi kao 1, 3, 2, 1, Bogdanović, Jokić. Da. Jedino tako, druga opcija ne postoji. A jel mislite da i muškarci tekako umeju da zvocaju svojim ženama? Kako ne? Da. Kako ste samo uvereni, rekli, dajte mi sad primjer.
smo mi i ti. Ti si taj, Stefane? Nisam, šalim se. Oko čega si ti zvocao? Oko čega sam zvocao? Svoj ženi. Ili devojci neko više. Ja imam onu pasivnu, ono kao, cokće mi kao. Doš? Pa to je to, to isto zvocao. To je najgore, brate. Ne, najgore zvocao. Neka, ja sam to zaslužio, čim gledam. Ne, da, to još gore. Onda se čudim, ništa nisam rekao, šta? Samo si rekao, nisi ti kriv, ja sam kriv, brate, ja sam debil jer ja očigledno imam neka očekivanja, ja sam, brate, nekako kapirao da mi imamo drugačiji odnos, ja sam kapirao da tebi stalo i kao, znači, ne kažem ja uopšte da tebi, ti si cool, brate, ja sam debil. Ja sam debilčino što trpim ovo. I onda, ja sam sebi majku i oca i sve živo. Tako mi je treba. U suštini ja volim da zvocam često zbog majke njene, zato što se često čuje sa majkom i ja kao opet zove, a? Dobro, mislim, stvarno, ne znam šta pričate više toliko. Što, znaš, non stop se, žene se non stop čuju sa majkama, majke nas obično ne vole, moja, to je njena majka mene obožava, ja sam najbolji zet na svetu, barem ona tako kaže. Ej, ja imam jednu stvarno, majke, ove strašno ću da ispričam javno, ali baš imam jednu odvratnu osobinu, kad je to zvocanje u pitanju. Naprimer, odemo negde, budemo s nekim društvom, negdje li nam dođe neko društvo, nije ni bitno, neka velika ekipa i tu, znaš, svi se zmemo, super, kako se vratimo kući i ostanemo sami, to ono mrtvačka, ono zagorno. E, da! Ko? Šta ti je? Ništa. A pazi, do malo bruga, i onda kako ostaneš tamo? Ništa. To je šizofrenija. Ko? Šta je bilo? Sve jer sam rekao nešto. Ne, kao što, kao šta? Šta bi trebalo da mi bude? Ja onda krenem u ono najgore. A, pa dobro, pa bitno se sa njima smeješ. Da. Sa njima ti je lepo, sa mnom nemoj. Sa mnom budi najveći baksuz na svetu koji postoji. Ali ima nešto u tome da kad dođe neko, sve ono srećni smo, porodica, sve super, baš nam je ekstra. Ste provalili da naše žene zapravo svi drugi čine srećnim sem nas, jel tako? Ovo me je zabolio. Jesi mi smo! Ne, u nama je problem stopa. Neka, izgleda smo zaslužili. Ne, naravno. E, ljudi, šta vi zvocate partnerima ili partnerkama? Oko čega ti tih nekih sitnih gluposti se svađate? Znate ne svađi kad od komarca ispadne magarac? Uvek. Da, kad krenemo iz zezanja. I ja ispadne magarac u gama. Da, pa da, uvek sam ja magarac, druga strana je komarac. Oko čega najčešće zvocate? Oko čega vama zvocaju, oko čega vi zvocate? 011-308-7646, ajde da započnemo ovaj antidepresiv. Evo, neko je već pozvao, da, ajde vidimo i ko je na vezi. 011-308-7646. Halo, ko je? Marina Mirjevo, pozdrav svima. Pozdrav. E, Marina, molim te, moraš da nas kineš sa speakerfona, malo te lošije čujemo. Pa lošije ću, ali vozim, znači jedino to zovemo kasnije. Nema veze, ajde sad, neće policija. Sad, ništa, samo glasnije. Marina, jel zvocaš? Napravite klasičnu mušku temu, jer šta god žene kažu, vi muškarci to vidite kao zvocanje. Ali ja ne znam da si čula, mi smo pričali sad kako mi zvocamo kao tri najgore, ne žene, babe. Mi smo najgore babe. Ne, ali pretežno je tema muška, da se ne lažemo. Mi žene redko kad kažemo da vi muškarci zvocate. Pa ne bi se ja tu složio sa tobom. Boga mi, i te kako ja znam žene koje stalno pričaju kako i muškarci nešto non stop zvocaju. Jel da? Da, ozbiljno ti kažem. Meni muž stalno ono prebacuje kako ja njemu zvocam. A oko čega mu zvocaš najčešće? Daj neki primjer. Zašto nije proverio džepove pre stavljanja veša u mašinu? A što ti nisi proverila džepove tih farmerki pre nego što si ih ubacila u mašinu? Nemoj da se ljubiš. A i onda je u mašinu, a ne proveri. Ali što ti pre nego što on uključio mašinu nisi proverila? I onda u propasti kompletan veš i mora veš ponovno da se pere. Jeste, ono maramica kad ostane u mašini, znači to je najgore. Da. I vi se stalno oko toga svađate? Pa ne, nego zvocam. Zvocaš? Ako mogu tako da svađam. Vidi, ako ti njemu zvocaš samo zbog toga, vi imate super odnos, ja da ti kažem. Da. Pa imamo tvoje dete, tako da. Nek su živi i zdravi. Ne bi imali tvoje dete da nismo, A oko, oko čega zvocate deci? To me zanima. Je li, mislim, kao zvocanje nam je tema, nećemo na... Dobro. Pa deci nemoj da diraš brata, ostavi to, mislim, više mi je kao roditelji zvocamo njima definitivno. Jasno, da. Hvala ti, hvala ti mnogo što se javila, evo otvorila tu čuvenu temu, zašto ostavljaš stvari u stvarima, to maramice i to da pred pranje. Hvala ti mnogo. Mislim da su mnogi parovi oko toga imaju zvocanje. 011-308-7646. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo, dobro dan, se čujemo? Se čujemo. Čujemo Sanja se. Ovde, zdravo. Sanja, odakle si? Sa
Tanja. Tanja. Iz Beograda. Pape, zapamti, ti si deblji, ona je Tanja. A, Tanja je deblji. Tako je, tako. Ovde Stefan... Ja najviše mom mužu zvocam zato što mnogo koristi mobilni telefon i ponekad ne obraća pažnju. Bravo. Jel gledaš šta on gleda na telefonu? Ma, to je nebitno, totalno. Igrice, što je još gore. A jel imaš ono odvratno što ja slušam kod kuće kad ne znaš što priča, kao pa dobro ću mi odgovoriti, kažem izvini, nisam te, stvarno te nisam čuo. Pa naravno kad gledaš u taj Instagram po ceo dan. Devojke osjećaju potrebu. Jok, ja mu sad ništa ni ne pričam i onda sačuvam materijal za kasnije dozvod. Aaaa, ti to bravo. Čuvaš kao Jokera. Pa naravno. Pa bravo. A on meni zvoca zato što ja njemu stalno zvocam i onda se tako vrtim. Jasno. Hvala ti mnogo. Jesi htio nešto da pitaš? Pa htio sam samo da konstatujem, u stvari ne da pitam. Devojke, imam osjećaj da ono zajedno čačkamo telefon. Dobro. Znaš, kao ništa, tišina u kući, čačkamo taj telefon i kako ona ostavi telefon, ona očekuje da ja treba istog momenta da bacim. Tako je, ostavljaš i ti. Znaš, nema kao ja ću ostati malo duže. Tako ne, je. Kako ona bacila, odmah. Svi moraju da ostave. Muž, deca, kuće, svi moraju da ostave sve što su radili. 011-308-7646. Oko čega vi najčešće zvocate devojci, dečku, mužu, ženi, halo? Halo. Halo, ko je? Zlaja iz Novog Sada. Gde si bre, Zlaju, šta radiš? Evo, idem s posla. A, dobro. Slajo, imaš devojku, ženu? Suprugu. Suprugu, dobro. Oko čega ti njoj zvocaš ili ona tebi? Ja njoj zvocam kad ostavi pikavce na večer. Šta kad ostavi? Pikavce u pepeljari. Pa šta da radi s njima? Onda baci u kantu za smeće. A gde ih ostavi, nisam skapirao. U pepeljari. A, ostavi kao u sobi. A ti si... Ti si lijep pušač. Ja njoj obećam da ću to da stavim u spavaću sobu, njen deo. Ali obećavam dugo, još nisam uradio. Pa dobro, da, kapiram. A ona tebi? Pa ona, žena ko svaka žena, uvijek ima šta da zvota. A dobra, šta najčešće? Kako ja telefon ne ispuštam iz ruku? Jel da? A to je to. Malo prestati po meni. Hoćeš li prestati više da gledaš te kurve tamo po Instagramu, jel to? Kurme. Dva sata družiš telefon. Da. A ti uopšte ih ne lajkuješ, samo gledaš. Meni je potpuno jasno, druže, da. Ko gleda zlo ne misli. Tako je. Hvala ti mnogo što se javio, Zlajo. Ćao. Ajde, uživaj. Ćao. Oćemo napravimo kratku pauzu. Može. Zašto da ne? Zašto da ne? Dobro, ljudi, znate kako ide. Red priče, red muzike ovde kod nas u Antidepresivu. Imamo i nove hitove, ali imamo i stare hitove na Hit FM radiju. Ovo je Zana i Mladiću moj. Želim ti zabavan dan. Rec. I takav će biti uz Antidepresivu. Tako je. Ovo je ono najgore. Znaš kad ti, kad pitaš ono, ženu, mogu da idem, ali ti ne smeta? Ne smeta mi. Pa dobro, mogu da idem, pa idi. Pa okej, okay, mislim, želim ti zabavno. Na semaforu. Druže, vraćaj se kući, vraćaj se. I crveno i zeleno upaljeno na semaforu. To je to. Kako volimo kad se prisjetimo i nekih starih hitova na Hit FM radiju. Stefan Papijene sa vama, ljudi, Antidepresiv. Rekli smo, danas zvanično završena je cela ona ceremonija oko Dana zaljubljenih, jel tako? Jesu. I vraćamo se, da, i vraćamo se nekako u realan život, što znači već kad je Dan zaljubljen bio, 14. februara, jel tako? Tako je. 15. kreće šta? Zvocanje. Zato danas i pričamo o tome šta vama najčešće zvoca partner ili partnerka, šta zvocate vi? 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? E, čao, pozdrav. Čao, pozdrav. Prvo, s ove strane ženska linija, da kažem, nismo ravnopravni, vas je trojica, ja sam sama. Dobro. I sad kad ja nešto kažem, vi ćete svi da skočite, ali zašto žena uopšte mora da zvoca? Znači da jednu stvar kad vam ponovimo, moramo da ponovimo više puta i to se pretvara u zvocanje. Ali čekaj da te pitam, ne mogu da te samo pitam nešto. Izvoli. Ako sam ti rekao uradit ću to za 5 minuta, zašto me podsećaš na svaka 3 sata? Ne, zašto te podsećam 365 dana u godini? Ako sam rekao uradit ću za 5 minuta. Da, ja mislim da se tih 5 minuta pretvori na 360 i ako ti jednom kažem da kada se čarape skinu, moraju da se upare.
Dobro. Ne treba da se prevrnu naopako, pa da ja posle ruku guram u te prljave čarape i okrećem ih i sparujem i onda je progutala mašina, u stvari je ona ispod kreveta i sve po redu. Čekaj, stani, sad nam nije jasno. Šta tačno, molim te, zanima nas postupak? Skinemo čarape, ali ne izvrnemo ih, nego... ostavimo... Tako je, onako naopako, znaš, ono... Dobro. Što je bilo napolju, sad je unutra. Dobro. To ne treba da radimo. A mi to treba da radimo. I šta onda da radim sa tom prljavom čarapom? Pa s one strane, mislim, kako je skinuta, tako je i, mislim, jel... Okej, nego... To bi morala ja. Gde ću sad sa njom? To ti je tako naopako. Gde ću sad sa njom? U korpu za prljaveš. A gde stoji ta korpa za prljaveš? Imam moći da slušam uživo slavno. U patilu pored mašine. Okej. To je prva stvar. Isto tako kad se skidaju i gaće. Isto se tako znaju urolati, prevrnuti. I onda ja to treba sve da ispravljam. Zašto? Ako se kaže jednom, nema potreba za zvocanjem. Čekaj, ti sad meni hoćeš da kažeš, starica, čekaj, pa ne možeš samo ti da pričaš, čekaj. Ti meni hoćeš da kažeš da ja kad legnem, ja treba da onako skinem čarape i svaki put da izlazim iz sobe i da nosim u kupatilo u tu korpu da stavim. Pa vidi, ne moraš, ali ujutro čim se probudiš, ako ih nećeš ponovo obuti, naravno baciš ih u korpu. Isto važi za gaće. Apsolut. Nadam se da ih nećeš obući ponovo. Imam ja rješenje da koristimo iste čarape i iste gaće. Bravo. Da, ali vidi isto tako Sveti Trifun, te kod mene slavim. Dobro. Pa mogu da zvotam što se prepije. Ali ne zbog dana zaljubljeni, što mi nisi kupio poklon, jer to mislim da je dan zaljubljeni svaki dan. A Sveti Trifun kad se baš onako pretera, pa te donesu, pa te... Potpuno jasno, potpuno jasno. Pa da. Pa to nam je ostalo od Božića, znaš, da nas unose kao barjak, znaš, to je... Da, jesu. Mislim da još od Svetog Nikole, ali nije nima. Kako si rekla da se zoveš? Sanja. Sanja, naučila si nas važne stvari. Dakle, mi svi... Jesi ti sigurna da mi svi u kući to imamo? Tu korpu? A, vidi, da. Mislim, ako ne, mislim da, znaš kako ovo kaže, ako niste bili tu, onda ste bili u vojci, pa onda znate kad postane ko čizmo, onda je bar bacite. To je problem, nismo išli u vojsku. Da to ispod kreveta i smrdi, da. Nismo išli u vojsku, tu je problem. Ej, hvala ti mnogo, toga si nas naučila. Okay. Hvala ti. Hvala ti mnogo. Viš, ja kažem da ovo je edukativna emisija. Što se čarapama, to nam je u genetskom kodu, ono, očigledno, svi pravimo... Prite, a ne znam što je problem da čarape stoje pored kreveta, brate. Ja dok se čarape ne polome, onako kao plastika, ja ih ne skidam. I to nema svađu kući. Pa, uglavnom, kad skine čarape, nasloni ih uz zid, znaš, i one stoje. I jednom su pale i pukle, pa se isekao. To se stvarno desilo. To je najpametnije, tako. Jasno, da. Znate šta mi, pošto pričamo o zvocanju, zovete 011-3087-646 ako imate neki svoj primer, ali naleti me, evo sad, kad sam istraživanje dokazalo, zvocanje žena je dobro za muškarca. Kako je dobro? Pa kao, zato što zvocanje, oni nas... Ostalo im je pa kao. Stalo im je, prvo to, drugo, teraju nas da idemo redovnije na preglede, da budemo odgovorniji i to kao kod doktora da idemo. I da ne daj Bože nekad pojedemo nešto na kašiku, brate. Jes, ja umem često zvocam kad ono, dugo nisam jeo nešto na kašiku. Da. I umem da zvocam kao, da naručim opet hranu. Dobro, ništa nisi spremala, baš. Dobro, nema veze, ja ću sam da spremim. Neka radi dostava kao. Radi dostava, platit ćemo, šta nas briga. Kriza je, nema veze. Kad je meni bio problem da platim. 011-3087-646. Halo, ko je? Kuc, kuc, koga imamo na vezi? 011-3087-646. Opa, nešto puklo, ajmo drugu. Što se sad ovo desilo? Čekaj, moram sve. Halo? Pa klikni. Halo? Ajde druga. Čekaj, brate, nešto nam... Halo? 011-3087-646. Halo? 011-3087-646. Prestanite da nas slušate na radiju, molim vas, slušajte nas u slušalici. Da li nas čujete? Ništa, okej. Okej, dok se i naše veze malo odmore, dao ćemo mi malo na kratku pauzu. Može, što da ne. Ajmo malo mi da čujemo našu Editicu. Mnogo volimo da slušamo Editu. I da gledam. I da gledamo Editu, tako je. A vi razmislite, pokušajte, setite šta je to oko čega vi najčešće zvocate jednu drugom i podelite to sa nama. 011-3087-646. Stefan Pap i Ene sa vama, a od ovog trenutka i Edita Radinović. O, male ko kamen, kaže Anastasija. Kamen, tala. Šta znači, brate, to je uopšte? Neko skapirao, bez zezanja. Papir, kamen, makaze. Jaka je, kao mala stena, čoveče. Da.
A ja sam mislio da nešto ono za kupus ima veze. Što da, znaš, kao kupus kad potapaš pa stav, moraš da staviš kamen ono da... Sigurno, sigurno je da. Na tome. Možda je ima veze sa bubregom, kao kamen u bubregu. Moguće. Ova mala eko kamen. Da, da. U bubregu. U bubregu. Dobro, ništa. U suštini sigurno sam da i taj kamen može da slomi, što kaže Anastasija, zvocanje. Ja sam, tako je. Zvocanje sigurno može, ono, i najjaču može... stemu. Stenu. Aha. Da sediš iz vocer steni i ja mislim da bi pukla posle dve godine. Dustala je pukla. Da, bi u zonu odio ja u pesak. Stena, da. Jeste. Da, e, ali ljudi, oko čega najčešće vi zvocate dečku, devojiću, oko čega izbiju svađe? Ali to su stvarno, evo, non stop nešto na početku emisije svi vrta kod tih čarapa, ali to je neverovatno, bar kod mene u kući, oko čarapa i gaća, koliko ja može da ispadne svađa? Da, ali dobro, upravo si i oko kuvanja. I oko kuvanja. Ali imate vi ono da uđete i kao... Kao, jasno je da ti boranija, nešto... Brate, da. Ne, kažeš ništa, samo... Ja isto to uradim, i kažem, a, jas. Dobro, jasno, da. Nula i oko toga izbija svađa. 011-3-087-646, kakva je situacija kod vas u kući? Halo, ko je? Halo. Druga. Ajde sad, čujemo se, ko je sa nama? Čujemo se, Maja iz Beča. Samo da znate da se slušate i ovde. Joj, divno, da, vidimo plus 436, da. Pozdrav za Beč. Da. E, super vam je tema. Hvala, Majo. Kad smo kod zvocanja, uglavnom suprugu zvocam, ne da ne zna gde je korpa za veš, nego ne zna gde je korpa za smeće, pošto redovno sve plastične flaše i sve se ostavljaju pored, znači na 5 centimetara od kante. Znači tako i u Beču, nismo jedini. Da, nismo jedini ništa, u Beču. Veruj mi, ništa nije drugačije i sve ovo što su već unapred rekle gospođe i gospodice. A ono što on meni zvoca i što mu je totalno opravdano je to dok vozi. Pazi ovo. Bravo. Ti je izleteo. Pazi ovo. Mislim, da. To je jače od mene, ali veruj mi, rekao mi, jedno mi je zakočio i rekao, sad ću ti izbacim napred. Da. Ne znam da si primetila, muškarci jako vole kad im žene govore, pazi ovo. Pazi, skreni ovde, pazi, da, žuto, da, žuto, da, pazi! A znaš što je najgore, što oboje vozimo i onda ono zaškao. Verujem da nisam vozač, ne verujem da bi mu toliko znaš, nego valjda jače je od mene i opravdano je stvarno što poludi na to. Mislim da to nema veze da li imaš vozačku dozvolu ili ne, malo tu ima tog koda pola koji imaš, znaš. A pritom moram da naglasim da je profesionalni vozač, mislim suludo je da bilo šta kažem, ali opet jače žena. Potpuno jasno, ti jednom profesionalnom vozaču pričaš kako treba da vozi, potpuno jasno, da. Hvala ti Maja mnogo i hvala što nas slušate čak u Beču. Pozdrav, naravno, uvek. Pozdrav. Ajde, uživaj, ćao. 011-3-087-646. Halo, ko je sa nama? Halo. Dobar dan, poštovanje, Stefan, Enes i Papa ovde, ko je sa nama? Halo, dobar dan. Da, dobar dan, čujemo se, samo nas slušajte u slušalici, ne na radiju, to bi bilo super, da. Kako se zovete? Vozim, pa mi se povezao sa autom. Nije sebi ovako kratko, samo sam me vezala na temu. Moj muž ostavlja peškir s kojim se obriše na pod. Jel, da. Što, pa to i ja radim. A što je to problem? Mislim da mu je tu mesto. Ali bukvalno pored korte za veš. Ali čekaj, samo ti... Ne, stop, grešiš. Vidi ovako, ja kad se istuširam, ja se obrišem tim peškirom, onako u tuš kabini. Stavim peškir taj dole na pod, stanem na njega, da obrišem i noge, tad ono, očistiš uši. E, ali neću da ga onda stavim u kutiju, jer je mokar. Ako ubacim mokar peškir, onda će se ubuđa. Ne, znate kako, on ga ostavi do tome izgore. Ja kažem, okači ga na sušač. E, pa da. Pa kako prljav spoda na čist sušač? Kako brani Enes. Ne da. Enes brani sebe, verujte meni na reč. Kaže, imamo podno grijanje u kupatilu, onda ga stavim lepo dole se osuši. Eto. I onda ga ti pokupiš i staviš u korpu. Eto. Dobro, i onda zvocanje. Zvocanje se dešava kada neko ne sluša, ne čuje. I okej, možda uradi jedan put, dva put, onako kako sam mu rekao, ali posle dva dana se opet vraća nisto. I onda ja opet moram da ponovim. I onda se dešava zvocanje. Ja mislim da muškarci, ono što nam što kažemo, da poslušaju i da rade samo tako, ne bi imali problem. Ne bi došlo. Samo vi nas slušajte. Mi vama bili tako ono, zaposleni kod vas, da vi nama tako sve određujete, mi radimo, to bi bio, ovaj svet bi bio jedno predivno mesto, jel tako? Da. Žene bi bile, šta bi ono žene bile ako ne bi poslušali?
Ali čekaj da te pitam, zašto ne bi obrnuli uloge, da vi samo ćutite i radite šta vam mi pričamo? A pa ne, to je glupo. Ne može, zato što neko mora taj veš da opere. Ako je taj peškir na podu i ostaje na podu... Ja bih sad tebe pitao šta bi bilo kad bi zamenila uloge, pa ti samo da ćutiš i da ga opereš, ali bojim se feminističkih napada sad koji bi usledili. Ja ću završiti razgovor, ali bojim se druge žene da će se uključiti i onda se... Oće, ne znam da li si primetila, 25 do 5 samo nam se žene javljaju od kako smo počeli emisiju. Da, bukvalno. Da. E, šalim se, ali pa, stvarno smatram... Pa mu sad ti ne smeju, zato što da bude onda trpiću posledicu. E, sad moram nešto da kažem. Zvaničan stav i moj i Hit FM radije da niko ne treba da ćuti i svi treba da imamo svoje mišljenje i mi poštujemo prava apsolutno svih, žena, muškaraca, puževa, vetra, vazduha, duhova. Ovaj, hvala i svi su podjednaki. Tako je, hvala ti. Ali, samo bi još nešto da kažem. Ja, koliko god zvotam u mužu, često sama sebi kažem, pa dobro, nije on kriv. On da je naučio drugačije, ne zna. A dolazimo do korena problema, ja, njegova mama je kriva, je li tako? Da, ja, nemoj mami njegovoj da zvotam, to sam nemoj. Naravno, nekla. jasno. Ej, mnogo ti hvala na ovome što se javila. Ništa, hvala mama na slušanju. Ajde, uživaj, ćao. Ćao. 011-3-08-7-6-4-6. Halo, ko je? Ajde, probaj ti, Stefan. Halo, ko je? Ja sam ga ljudi pričaju sa vama. 011-3-08-7-6-4-6. Halo, ko je? Halo. Halo, poštovanje, ko je sa nama? Sara. Sara? Saro, hoće neko da priča da, sa Sarom? Da, Saro, ja se čujemo. Da. E pa, jel možeš malo glasnije samo da, ili što si tako tiha, jel spava neko? Ne. Dobro, slabo te nešto čujemo onda. Reci mi, Saro, imaš nekog partnera, nešto? Jel zvocate međusobno? Ne. Ne. Pa dobro. A Saro, ti si nama samo htjela onako da se javiš, jel? Da. Divno. Hvala ti, Saro. E, ljubimo te puno, hvala ti što si... Veliki pozdrav i tebi, Saro. Eto, uživaj, čao. Eto, lepo, neko samo hoće da nas čuje, što se zbunio. Divno, pa zbunio sam se da nešto... Da, 011-3-08-7-6-4-6, halo, ko je sa nama? Ko je na vezi, čujemo li se? Da. Nešto, pape, tebe ljudi izgledavaju. Ne, ajde ti, Stefane, molim. Stefan, ajde probaj ti. Halo, ko je? Halo. Nešto slabije čujemo, ko je sa nama? Halo, ko je? E, Srđan ovdje iz Novog Sada. Muškarac, ljudi, spašeni smo, muško se javilo konačno. Slušaj. Samo sam teo da kažem, braćo moja napačena. I to je to, braćo. Hvala ti, Srđan. Čujemo se, držite se, dobri ste, braćo. U jednoj rečenici smo se razumeli, to je to. Ljubite, brat, hvala ti. Hvala ti što se javio. Ćao. 011-3-08-7-6-4-6. Halo, ko je? Halo, ko je sa nama? Nikola iz Knjaževca. Najmo da probamo, da. Halo, jel se čujemo? Čujemo se. E, sad se čujemo. Ko je sa nama? Sa vama je Nikola iz Knjaževca, veliki pozdrav za sve vas i prvo da pohvalim temu. Tema je svakodnevno u našim životima koji smo oženjeni, barem. Tako je. Barem tako nije je samo kod vas, druže, verujte meni na reči, brat. Nikola, i malo da razbijemo tu predrasu, samo žene javljaju, mislim, nisu jedine koje zvoče, ali bih s obzirom danas u većini je pričao o tim nekim peškirima pored korpe za veš i đubreta koje je bačeno pored kante, ja najčešće svojoj supruzi kažem kada kaže ja bacam peškir na pod i pitam da li ti ostaje pod ribaš. Ne znam u čemu je problem. ako se boji za higijenu... A pa kao što... Da, izvini što pregledam, znači šta je fora koga nije razumio, kao nemoj da baciš peškir na pod je prljav. Što je prljav? Bravo! Što je prljav? Bravo! Da, ti reče da se čistila. Kakve tehnike dole. Što se tiče kante, mislim, ono, molim te, 100 puta izlaziš do prodavnice, ponesi neku kesu, no stop je puna. Pa ti si obrnuo igricu, Nikola. Druže, bravo. Ti za sve imaš odgovor, čoveče. Da, vidiš. Prosto i jednostavno. U suštini, zvocajte, neka zvocaju, uvijek ćemo naći kontrolgovor. Uvijek ćemo naći način da se pomirimo, ba to. Podrška. Hvala ti mnogo novim, više nego korisnim životnim savjetima i mudrostima. Odličan je, bravo, da. Nikola. E, ajmo još jednom, pa idemo na pauzu. 011-3-087-646, halo. Da li se čujemo? Halo, ko je?
E, se čujemo? Čujemo se. E, čujemo se. Pap Stefan i Jelena su ovde, vi ste? Ja sam Jelena iz Kovina. Pozdrav Jelena, pozdrav za Kovin. Slušam vas redovno, vašu emisiju. Hvala. I ovaj, htela sam ja da se uključim malo da proteskam sa vama. Ajde, jel imate muža, dečka? Imala sam muža i najviše me nerviralo to kad sprema ručak, znači kad ja dođem s posla, on ostavlja haos prljavu kuhinju. Znači, imala sam sudova da perem. A da. Jao, tako. E, moram da spregledam za trenutak, mi umemo muškarci to da uradimo, znaš kao, spremio sam ti ručak, budi zahvalna, a iza sebe ostavili pakao, razumiješ što je ovo treba da riba 3 sata. Znači, toliko sudova mi ostavlja da moram da perem, posle toga mi presadne to što mi je kuo. Jasno, ja. A onda se još mi ljutimo, vidi ona kao kakva je brata, a ja ti spremio ručak. Sad brat sve mene sad. Ma on je pristao na to da on kuva, ja da radim, prema tome ja sam muškarac, on žena. Da, ja sam, da, ali da, mene da. Sad brine što ja sam taj koji pere sudove, koji ostane. Pa ti si žena. Da, mene sad to jako malo razmislim, ni malo. Pa nema, mora posle da se obavi skroz do kraja. Apsolutno, ne, nije bitno ko je muškarac, ko je žena, mislim da to ne treba se deli na muški i ženski poslo, ja se zezam sa papom, ali potpuno u redu, jedno kuva, jedno pere, mislim, meni je to skroz u redu. Nekako fair. Pa da, fair play. Pa, ako je već kuvao ručak, onda treba da opere i sudove. Znači, da bude sve, što se kaže, u fulu. Sve jasno, sve jasno. Ali on kao napravi, da, ja ti učinio, a u stvari ja ti odmogu, je li to poenta? Ma, pa, kako da nije. Potpuno jasno, Jelena. Hvala što ste se javili. Molim i, ako mogu drugi put da se javim. A možete kad god hoćete da se javite. Važi. Hvala vam mnogo. Pozdrav, hvala, Jeco. E, hoćemo mi malo na muziku. Dajmo. Ovo je žena sa kojom ja ne znam kogoda je u vezi, kako možeš njoj da zvocaš, brate. Barem prvih par meseci veze. Našo bi ja nešto. Realno. Teodori. Teodora, dobro. Nemoj da me zvezeš. Ajmo, Gasolina. Leto je, kaže Cobi, nije Cobi, brate, još par meseci i ponovo će, samo dođe proleće, bar, brate. Pa, ako mene pitate, vremenski tu je negdje. Kažu, jasno. Do kraja nedelje 20 stepeni će čak biti. Majke u Srbiji. Ti. Da. Zar nisu rekli, bre, nešto za vikend, valjda neki susnežice, nešto su na kratko ja trenu. Ja ništa, ne znam, dok nama Jasmina to ne kaže. Tako je. E, danas smo rekli, ljudi, ćemo pričati o zvocanju. Ja stigla jedna poruka, fantastična poruka od jednog Ivana koji kaže da kod njega zvocanje uvijek pređe u težak oblik svađe, zato što njegova žena ne voli kad on nju ispravlja. Šta se dešava? Ona njemu kaže prestani više da gledaš te dame sumljivog morala po Instagramu, da tako kažem. On kaže, a šta da gledam? Kaže, treba samo mene da gledaš. A on i odgovori, kaže se, trebalo bi. I onda svađa, naravno. I tada krećeš, daje iz nje i naravno. Brate, gde ispravljaš, brate, gramatički ženu koja ljuta na tebe? Si ti normalan, brate. Tako je, ne ide, ali znam onaj ko, znam ko je to u našoj firmi ko ne greši što se tiče pisanja i gramatike. A, ona je lektor našeg, našeg malog tima. I akcentovanje. Jeste, i jedna od najboljih riba koja je ikada prošla kroz ovaj radio, Jasmina iz informativne redakcije. Gde si, bre, Jasmina? Tu sam, hvala ti. Kako si? Odlično. Gramatički ispravno, je li tako? Gramatički jako ispravno. Tako je. Nije baš uvek, ali trudim se da bude tako. Moram, ono, za akcente i to gramatički ispravno. Vidio sam da nešto o voditeljka RTS-a, neka Kristina, gledaju koliko zarađuje i ostalo, svi spekulišu oko toga. I vidio sam Perišić, ovaj naš stand-up komičar, stavio, kaže, zapravo nije mi čudno što se na zaradu Kristine stavlja neki poseban akcent. A da. Kao i dalje su posebni akcenti. Jasno. Da. E, Jasmina, ti si nam došla, treba čujemo i najnovije vesti vrlo uskoro, ali mi nekako volimo s tobom uvijek da popričamo pred ove vesti u 500 kom antidepresive, ali ima neka zanimljiva vest da nije ušla u vesti, ali zanimljiva baš sa antidepresive. Ima i takako jedna, kad smo već u tom raspoloženju kod zvocanja, jedan čovek, to jest jedan Kinez je predstavljen, koji je u lokalnim medijima predstavljen samo pod predzimenom, sad ne znam samo što je, zašto je to tako, Zhou, uspeo je nekako pune dve godine da krije od supruge da je dobio na lutriji. Majke ti! Šta pa je dobio na lotu i nije rekao ženi? Pa nije smeo, nije hteo, nije šta god, ne znam. Da, zbog zvocanja, ja nemam pojma. Ali kako, treba da se razvede. Treba da se razvede, brate. Ali onda bi mu uzela pola. Ali ako ne zna?
onda ništa. Da, sudski sve to. Znate, smo mi na radio odigrali loto, na sedmora. Da, dobro. Ja nisam. Ne, da, bilo je samo sedmora u firmi, da. I? Odigrali smo 4 kombinacije, čekamo večeras. Majke ti. I delimo na 7 delova i fešta u ponedjeljak. Ja čekam tu jednu zamenu koju ćete dobiti ovdje da podelite na 7 delova. Ove, i to ti želim od srca zato što mene niste zvali da učestvujem. Ni mene, e, nisu sačekali. Da Bogdan i zamenu ne dobili. Ove, čekaj, Baja ne dobio. Tako je, Baja je dobio na loto i krio je to od žene. Tako je. Vidiš, brate. Pametno ili nije pametno? E, ne znam. Pazi, samo ti kažem, vrlo mi je ovo indikativno, samo su ga ono kao prezimenom pa stoji, da, i to da. Je to, nema ime, nema da se znaš. Gle, realno žena bi smislila način kako on to da potroši, a on ima neku potpuno drugu ideju. Pa i ona bi smislila način kako ona to da potroši. Ali čekaj, on je, tako je, ali gledaj, on je 2 godine to krio, znači da Baja 2 godine kaže, troši nekako, te pare. Nekako je 2 godine. Ali brate, kako troši, to su ogromne pare, kao, a da ona ne provali. Ne znam, znači bukvalno imamo osje samo sve preko kartice, sve ono na... Da, ali respekt za gospodina, majke mi respekt. Jasmina, hvala ti što je podelila ovu vest sa nama, vrati se u desk, budi tako lepa i seksipilna kakva inače jesi. U stvari, ne možeš se vratiti, prvo da nam ispričaš najnovije vesti, pa se vidimo za sat vremena. Ćao! E, hvala Nataša i Magla Bendu, jel? Tako da nekako, znaš, kad si sa Natašom bekvalac, brate, znaš, ko obrati pažnju na tebe, brate, bukvalno. Pogotovo kada trenira sa tobom u teretani, hoćeš to da kažem. Ej, kao, ne treniramo ljudi. Više, promenio sam teretanu, ne treniram više sa Natašom bekvalac, nažalost, ovaj... Kao, sad sam sa Minom Jahović. Da, i sa Editom Radinović, ovaj, sa Sarom Jo, ovaj, i Džekvom. Ovaj, šalim se nisakim, sam sam sa svojim trenerom, ono, bukvalno, ali toliko mi je žao što nisam više sa Natašom. Da, šta misliš, šta mislite, da li Nataša, da li Nataša zvoc... sad pati što nisam sigurno ja više pati, sa njom? Sigurno pati, to nije pitanje. Tenes, brače, kao ta. Ali, da, imenom, ali da, li, da li biste zvocali nešto Nataši Bekvalac? Pite, zamisli stvarno, ja ne znam, pazi, ona je bila u koliko, 3 braka, 2, 3, koliko više, već. Više, sad je to, da. Računa se kao Grand Slamovi, ima više ne od Novaka. Jasno, da. Ovaj, ali kao, brate, kako ste mogli da dozvolite sebi da izgubite Natašu Bekvalac, brate? Majki, bro, šta ono, moći, šta nije u redu? Ja imam osjećaj da se ona izgubi kao dete, ono kad odvedeš negdje u park, kao odjednom, ne pogledaš na sekund, ona nema. Nema, Nataša, da, Nataša, da. Nataša, izgubi. Gde mi ova žena opet se udala, brate? Ovdje sam izgubio. Znači, u sekundi. Da. Nataša. E, ali, nema to veze, znaš, jeste ona dobra riba i sve to stoji, znaš, ali, brate, znaš, posle par meseci kreneš i ti njoj da zvočiš za gluposti i ona tebi, misli da to nema veze sa fizičkim izgledom i oni uđu, oni klasičan brak. Ja mislim tako da tim sa dobrim fizičkim izgledom u stvari još više zvocaju devojkama to. Misliš? Pa kako ne, čoveče. Ona jednom ako pogleda u telefon, to znači da je njih 300 poslala. I je poslala neku intimnu fotografiju. Da, tako je. Da, da, da. Tako da ona jadna ne sme ništa verovati. Ali sigurno tako. Pa evo koliko su mi puta poslali takve slike. I nikad. Ja sam sam. Barem sad u ove 4 godine. E, ali oko čega se vi najčešće, tako, oko čega započne svađa, oko čega zvocate, 011-3-087-6-4-6, hoćemo malo sad da čujemo i vas. Dakle, žena oko čega zvocaju muškarcima, muškarci oko čega vi zvocate ženama. Ajmo da čujemo glas naroda, kako se kaže. Glas naroda. Halo, ko je sa nama? Jo, Peđa iz Čačka. Jo, Peđa. Peđa iz Čačka. Peđa iz Čačka. Pa, iz Čačka ti sam on nešto. Peđa, da nam pružiš podršku, pretpostavljam, da li ti zvocaš ili tebi zvocaju? Koji su to najčešće neki primjeri? Pa, naravno da meni zvocaju. Kaži, zašto najviše? Naravno da meni zvocaju. Za sve. To je najlakše objašnjenje ženskog ovaj mozga. Zvocamo za sve i svašta. A daj nam neki primjer, Peđa. Ko si popio pivo i ostavio flašu na stolu, što je nisi odmeo u spajiz. A jeste, zamisli svaku pivo koje popiješ, odmah vratiš flašu kao u špisku. Odmah, banalne stvari, znači, odmah vrati. Isplati račune, si donio račune kući. Aha, da. Sad onda, uradiš, ne valja. Ja sad razmišljam za to pivo, kapiram da je sigurno ona bi ti zvocala što piješ uopšte. Ali nešto da, neće za to, okolo, ali ajde onda da okolišam da. I da kao, zašto mi si odnosi. Ja, apropo toga, moram da vam ispričam sineć šta mi se desilo. Ajde. Dakle, ovako, te račune, imamo račune, naravno, kao i svi, to plaćam ja. I, naravno, ono sineć kreće, ono standardno pitanje, tu negde polovinom meseca. Dobro, jesi platio račune?
Ja, i stvarno, ja kažem jesam, vrlo često slažem, ali kao, da. Sad sam stvarno platio, majke mi, i kao, ne laži, ja kažem jesam, majke mi, i pokažem, pošto sve plaćam ono elektronski, i uđem u aplikaciju svoje banke i kažem, pogledaj, i ja onako sam srećan, haha, ja sam pobedio u ovoj svađi, i pokazujem, i sad ovako ćuti, kao ništa, okej, okay, završi se priča, 5 minuta kasnije, ono, sexy shopping. Ne, a što plaćaš online? Ali u čemu je razlika? Gde nam je onda dokaz o uplati? Druže, imam na aplikaciji, mislim, šta, gde je, brat? Aj, molim te, plaći normalno ako svi drugi ljudi. Da idem tamo, da čekam redove. Znači, kao, zašto samo nešto moraš da mi čantraš? Ja sam juče verovao ili ne, imao situaciju da sam rekao prekriče, to je sveče, da sam rekao da sam platio struju. Dara? Mislim, platio sve račune, zaboravim za struju kući, ko će sad ponovo da ide da čeka u redu, daj, znači proći ću, kad budem negdje u prolazu, pone trafike, znaš. Dara? A nikako da prođem, i nikako da se setim, ostanem da platim tu u kaseti, ja rekom, platio sam, donesi mi. Jaj. Da. Eto ga, razlog za svađu. Hvala vam na vremenu. Et. Hvala tebi, bato. Ovaj, da, sad sam se setio, zahvaljujući njemu to što mi se sinoć desilo, ali kao druge, kao čekaj, platio sam račune, a sad što plaćam? Da. Samo da, znaš, da, kao, a da sam otišao u poštu, znaš, bilo bi, što ne plaćaš kod svi normalni ljudi online? A, da, ali zvocenje oko para isto ima. Ne znam, da, makar i ja imam te, imam kredit od 36.000, 5 ovih čekova i ostalo i sad kao, u fazonu je, nemamo baš para pri kraju mjeseca, znaš, pa gdje su ti pare? Pare, da. Pa kao, na što trošiš? Pa, trošim nas na jelo nekad, ono, da jedem. Šta jedeš? Ne, nikad ne umeš da sačuvaš pare, ne znaš s parama i ostalo, mene da. To uništi. To je baš zvoca. Jasno, jasno. A ja plaćam račune, opet, na ići. 011-3087-646, ajmo kredit. Ajmo kredit. Halo, ko je sa nama? Halo. Ko je sa nama? Poštovanje Enes, Stefan i Papa ovdje. Tijana je pored telefona. Tijana ili Dijana? Dijana, kao dugme. E, Dijana, da li ti zvocaš svom dragom ili tebi zvoca? Ne, zvoca on meni. Opa! Šta? E, pa to sam baš htjela sa vama da vidim. Ajmo. Da li smo mi žene dužne da vama dodajemo daljinski... A to je lepo. Nisi dužna, ali lepo to da uradiš. Stalno. Stalno? Ne, stalno, kad nam treba. I kako se računa ko je umorniji? Kako se računa ko je umorniji? Ej, zavisno u kojim situacijama. Znaš zašto? Zapravo nikako. Znači, to je kako se računa, izviniš da te prekidam. Baš rad je uvijek veći. Da, ali nije samo rad. Samo nego... baš rad računa, ajde skokni do prodavnice, do sad sam radio, kao da neko drugi leži i ne radi ništa. Čime se on bavi? Mehaniku. Šta ti radiš? Jao, nemoj mi sad ta pitanja, samo molim. Samo sam te pitao šta ti je. Pa pitam samo, čisto ćaskamo. U trgovini. Dobro. Slično. Pa slično je zapravo. Da, slično je. Da, stvarno jeste, je slično. Da, jer jeste. I on je na nogama i ona je jeste, na nogama. Šta da. Si se ti odmah mene napala, samo sam te pitao. Sušno svađaš sa mnom, ne poznaš me uopšte. A ne, kakvi to ima već? Pa se čime bavi? Pa zato što pričaš o poslu, ko se više umori, kako da ti procenim ako mi ne kažeš ko se čime bavi? Pa zašto ja moram da idem stalno u prodaž? Zašto je lakše meni? Ama ženo, stani, ugasi se, pitala si me, moraš da mi kažeš čime se bavite da bi procenio. I procenili smo da ne treba samo ti da ideš. Ko je procenio? Šalim se. Sad ćemo da procenim. Šalim se. Pa dobro, nekad idi ti, nekad on, šta? Ne, to je razmaženo, to je. To je razmaženo, da. Da. Pa jes. Dobro. I onda mu zvocaš oko toga, ili on tebi? On meni. On zvoca na sve to. Ti odradiš, uradiš sve i on zvoca. A ne odradi ona, ona je dobila molbu, ali ne odradi. Pa znam, ja sam ti rekao, jasno mi je, bre, viš da ona napada bez razloga, viš šta je meni uradila, vidi, tresem se sad. Šalim se, ali dobro, pa što sam da... Ako i odradim, to je ono uz prigovaranje, znaš? A, pa da, i onda bolje nemoj da uradiš, molim te, znači to, uradiš i onda prigovara, bolje nemoj. Kaži mi, neću, poštenije mi je, majke mi. Ti je, znaš šta, ti si tačno, ti si... Ako neću, onda ga ne volim. Ti si onaj tip ribe koja će namjerno da uradi samo da bi posle zvocala, jel da? Da. Ja jesam. Pa jesto, pa eto, hvala ti što si iskrena, divna si, mnogo mi je drago što si javila, lepo mi je bilo ćaskati sa tobom. Eto.
sopste, drugari. E, hvala, ljubimo te puno, ajde, čao. Što je kad nam svako fina, devojke? Pa ne, iskreno, samo iskreno. Ova emisija treba da se ogolimo, jer da, da se raskopča. Da, evo, da se, ne, glupo je nas trojica se ovde ogolimo, yes, ali vratite Jasminu, daj nove vesti, ne pročita vamo. 011-3-087-646, halo, ko je? Halo. Halo, ko je? Ovde Aleksandra. Aleksandra, poštovanje, ovde Stefan Papi i Enes iz Beograda. Kako ste, Aleksandra, iz Smedereva? Evo, odlično, kako ste vi? E, hvala, konačno i nas neko da pita. Dobro smo, stvarno smo dobro. Kako fino priča. Majke mi, fino, prefino. Drago mi je čuti da ste super. Hvala vam, hvala vam. Kažite vi nama, da li vi znate o čemu mi danas ovde pričamo, Aleksandra? Da, da, naravno, zvocanje. Tako je neko, zvocanje, tako, svađanje. Kažite mi, Aleksandra, jel vi zvocate vašem partneru ili on vama možda? Pa ja njemu zvocam. Oko čega? Pa oko toga, mislim, s jedne strane oko tih čarapa. Dobro. A sa druge strane, mislim, ono, idem i vičem, podigni dasku, pusti vodu. Zašto podigni dasku? Evo ga ovaj. Evo, ovo je papova rak rana, zato što pap, kad mokri, on sedi. Tako. Sad ćemo papi ja da se posvađam, jer ja mislim da on nije normalan zbog toga. Da. Zašto podigni dasku? A čekajte, vama smeta što ne diže da? Čudno. Šta je čudno? Da, pa to što on sedi. Jel da, da je čudno, jeste, pape? Jeste. Žena ti je rekla da je čudno što sediš dok mokriš. A žena nikad nije bila muško. A nisam nijaka. A nisi ni ti nešto baš. Znači, uglavnom... Možda je tako bolje, možda... Možda tako bolje, bolje je. Ne, ne, on hvali taj stil. Kada si žensko, bolje je. Slažem se da sediš dok mokriš, kad si muško, stoj, druže, i to je tako. I kad si muško, kod svoje kuće bi trebalo, zato što je to dobro. Kako? Ako dobro centrira dok stoji, super. E, i tu nema zvocanja. I nema zvocanja, zato što znate kako to ume da ode. Nema zvocanja. Da. Pa ti obuzdaj da ne ide na sve strane, ne znam šta da ti kažem. Opet ćemo promeniti temu. Apsolutno, Aleksandra, dobro, bitno je da kod vas u kući vi tako kod tih nekih sitnih stvari se stalno čačkate, jel? Pa da. Pa to je najbitnije. Aleksandra, da, jako ste divni. Čarape i daska, to je glavna tema. Daj Bože, ja vam želim od srca da vam ceo život to budu najveći problemi. Da, da, baš. E, hvala puno. Hvala što ste se javili, jako ste kulturna i vaspitana. Hvala, hvala. Hvala vam što ste se javili, sve najlepše, prijatno. Ali mirnim tonom kad ti neko zvoca, to je kao ono japansko ili kinesko mučenje, kad ti pada, ono, da, pada kapljica jedna na čelo, čelu, ono, brate, u istom momentu. Zamisli, mirno ti zvoca. Lobanja, a zamisli, mirno ti zvoca. Da. Ja sam ti rekla 200 puta da treba da staviš čarape na mjesto. Panika me hvata. Čekaj, evo, ne možemo mi da pričamo žensko još jedno. Sva četiri su upaljena. Priča se više nego Tanja. Halo, ko je sa nama? Ponovo Tanja iz Beograda. Rekla sam da mužu zvocam samo zbog telefona, ali evo on hoće da se javi. E, daj mi da čujemo drugu stranu priče sada. Hvala što si se javila ponovo. Daj nam gospodina supruga. Evo tu je. Ajde. Lepo, lepo. Priča i glas je. E, poštovanje gospodine supruže. Poštovanje. Saša, ajde samo primaknite telefon ustima, molim vas. Zovimo smo tako doktor, da je hands free. Jasno. Saša, oko čega vama vaša ova dama zvoca stalno? Oko čega? Zašto dišem? Zašto trepćem? Jasno. Pa preteruješ, Saša, ja čujem po ovom glasu tvom da mnogo dišiš, druže. Preteruješ. Ti sve vrijeme dok je ova veza aktivna dišeš. Čak si čuje kako trepćeš. Tačno. Izgleda da je tu problem najveći. Izgleda. Šta još? Da još, malo pre gospođa rekla ko više radi. Aha. Moja opcija gospođa je pravnica, a ja radim na građevini kao građevinski radnik. Izvini, molim te, potpuno je jasno ko se više umori. Sjajno, sjajno. Bravo. Ja? Ma ko je ti, majki ti sedela ceo dan, svađala se tamo s ljudima i uzela pare za to. Ja radim u državnoj firmi, tako da... Pa to ti nije argument na tvoju stranu, druže, šta ti je? Dobro. I ti se manje umorio na građevini. Pa, da. Pa, da. Potpuno jasno. Drž se, prijatelju, šta ti kažem? Divni ste. E, ljudi, vama je zanimljivo i drago nam je što čujemo da imamo tako lep par kao slušalce Hit FM radija. Hvala što ste se javili. Ajde, uživajte, čao, čao. I kad divan jedan par. Zvocanje uživo. Tako je, tako je. 011-3-087-646. Halo, ko je? Halo, Miloš iz Valjeva. Pozdrav, Miloše. Znaš o čemu pričamo? O zvocanju? Šta je to?
tema je vrhunska, znači ne da zvoca druže, nego ne staje. Kaže, ima one žene što mnogo pričaju, ima one što ne zaklap, ne znam, da. Ne zaklapaju. To je, inače, to nije naš stav, to je klip. Ne, nego ima jedan klip, da. Jeste, jeste. Šta je to, zašta? Možeš da poludiš, druže. To je to. To je. Jesu to neke uglavnom sitnice ili oko čega nastane to zvocanje? Gledaj, druže, po ceo dan sam na poslu, radim, vozač sam kamiona. Dobro. I šta misliš, šta može da mi zvoca? Gde sam stao, gde stajem uspuk, gde pravim pauze i tako to. Ja, da, čoveče, šta to odgovoriš na to? Gde pravi pauze? Pa i šta je kažeš? Pa ne pravim pauzu. Najpametnije. Ako ja dobro kapiram, ona ti zvoca, hoće da zna svaki tvoj korak, jel? Tako je, brate. Pa druže, kako kad ti radiš kao kamionđija, tvoj korak je malo onako širok pojam. Pa u proseku 550 km dana. Na zdravlje. Kako peglaš ti to? Na šta misliš? Tu situaciju. Kako pe... Okej. Okay. Okej, okay, on priča, otišao u pogrešnu smeru. Ne. Ja sam mislio kako peglaš tu situaciju, kako sređuješ tu situaciju, tu svađu, to zvocanje. Da, naravno. Pa, tako što je pozovem da ide sa mnom. Bravo. Aplauz, bato, svaka čast. Pa ti ako hoćeš, izvoli sa mnom u kamion. Ej, hvala ti mnogo što se... A? Si rekao nešto? Ništa, okej, okay, hvala ti što si se javio. Ja bi malo da se odmorimo. Ajde, može. Znate šta sam provalio? Šta? Šta god mi uradili, ispada na kraju ovo što kažu Tara i Angelina. Znate kako se zove ova pesma? Gad. Da. To je to. Rasta i Adio Amore, to je jedna ljubavna, lepa pesma, ovako antidepresivu za sve parove, jel tako? Jeste, ali za prvi ples. Jeste, osjeća se kao na maturi, da. Okay, kao na maturi. Jasno. Ljudi, nastavljamo još nekih, otprilike pola sata, Stefan Papi i Enes ovde sa vama, pričamo o zvocanju generalno, u vezi, u braku. Mislite da se više zvoca u vezi ili u braku? U braku. Ste skočili od jednu. Odmah, sinkronizom. A što ti, baba, i Stefano, znam, on je bio oženjeno. Stefan, aj svano, ti si nekako analitičar za ovu temu. A zato što se nekako podrazumeva u braku, zato što nekako kao mora. Ja mislim da je nešto drugo, iskreno ti kažem. Ja imam svoju temu. Ja mislim da je to zato što u vezi nekako mi se neprestano osvajamo. Znaš, i nekako u vezi se stalno trudim. To nisi rekao, nego sad kad ja kažem. Kao to je to i kao sad možeš. Šalim se, ali ne, stvarno u vezi nekako, znaš, non stop se dokazujemo jedni drugi. Znaš, ono momenta kad, ne znam, ti se udaš za njega ili on tebe oženi, kao to je to kao. To je samo vas, vojce, važi. Mi svi podržavamo sve, to je potpuno u redu. Dakle, evo, pape, ti, dečko, devojka, kad ti zvoca, pošto vidim da podržavaš sve. Naravno. U suštini, mislim da se krije to zvocanje, zvoca se i tokom veze, ali se krije kao kad uđeš u brak da je bilo u fazonu, potpisao si. Sad ćeš da vidiš. Sad sam spremno na ono. Tako je. To je to, 011-3087-64 6. Halo, ko je? Halo, gde ste, Šabani? Ko je sa nama? Serđo, Enes, Stefani ovde, kako si? Evo, dobro, nismo se dugo čuli, imam lepe vesti za vas. Hajde, jel... Nema više zvocanja. Zašto nema zvocanja? Pa, razveo si se? Ja jesam. Pa čestitamo Serđe, Na neke sa srećom. Evo, ajde, onda stavljamo. Čekaj, Stefane, preuzmi ti vas dvojca. Kolega. Nema više zvoca, a oko čega je bilo najviše? Pa nemam pojma, bilo oko neke gluposti, uglavnom oko gluposti, znaš i sam, vrati, to nisu neke normalne... Kako? To su sve neke gluposti, zašto ovo, zašto ovo... A daj nam primjer, Serđe, daj nešto konkretno, šta ovo ono? Gospodja što je rekla, vrate, ajde nisi spustio dasku, ajde nisi podigao dasku, ajde nisi opro sudove, zašto ja moram stalno da perem sudove, zašto ja ovo, zašto ja... Aha. I rešio si, čao, zdravo. I rešio sam. Je, bravo, pa da, tako su stvari... E, neke sa srećom. Pa ništa. A jeste, vrate, ali... Najlakše je pokupiti se i otići, jer imaš djecu, imaš sve i pa tako dalje. Pa što nisi jasno se boriš onda? Pa nije gotovo, više nije imalo smisla da se bori i gotovo. Jasno. I želim da ohrabrim sve
koji pate, koji se kidaju, koji gube živce, da prestanu to sebi da rade. Ne nekom tačno. Drugom, nego sebi da rade. Tačno. Znači bolje i to i deci bolje yes. rastavljeni strani roditelji nego sastavljeni bolesni roditelji. Tačno. Uvijek se svi nešto čupaju na decu, zapravo postoje deca koje su deca razvedenih roditelja koji su mnogo srećniji. Deca, pa ovo, pa kako ćete, pa kako ćete, pa šta, mislim, kako će, bolje će bit će zdravija deca ako vide da su im roditelji tačno. Srećni, zadovoljni, nego da su u braku. Apsolutno. Serđo kao ambasador promocije zdravog razvoda, hvala ti mnogo što si se javio. Nema na čemu, pozdravljam vas drugari, sve najbolje. I mi tebe, ćao, 011-308-7646. Sviđa mi se kako Serđo kaže, oko čega ti zvocila? Pa to nisu bile neke normalne stvari. To su nešto nenormalno. Daska, I tek ovako kada, pučeva ja znam dok sam ja pričao, 011-308-7646 zato služe ove emisije. Od 2 sata čujemo da je sve to normalno. E, ali znaš da što sad ja se uopšte ne znam. Mislim da je ovo stvarno dobro. Da svi čuju da zapravo svi prolazimo kroz isto. Jer nekako svi, to je ono kao kad ste klinci, pa odrastete u porodici gde mislite da se samo vi derete u zgradi, znaš. Da. Ali u stvari onda skapiraš da zapravo svi prolazimo kroz isto. Naravno, ajde da vidimo kroz šta prolazi sledeći slušalac. To smo mi da vam u život učinimo onako lepšim, tako jel? Je, da. Antidepresivnim. 011-308-7646. Halo, ko je sa nama? Dobro večer, ko je sa nama? Možeš malo glasniji da budeš, molim te. Zvonko, što si nešto tužan? Nisam tužan, naprotiv, sad sam slušao Sergija, ne slažem se sa njim uopšte. Ne slažeš se, dobro, ajde da čujemo. Ajde. 34 godine sam u braku, imam fantastičan brak. Pa lepo, svaka čast. Pa nije Sergio rekao da svaki brak treba da se razvede, nego loš brak. Loš brak zavisi od nas dvoje. Pa apsolutno, apsolutno. Nego to samo od nas. Pa jeste, ali je ti zvoca nešto žena, nekad? Pa, vidi, uvek se desi da nešto prebaci. Neka zvocanja moraju da postoje, a ti njoj je zvocaš? Pa vidi, ja sam se prvo sa suprugom, kad sam se oženio, dogovorio da nečija mora biti poslednja. Čije? Pa ona je odabrala da bude moja. Aha. Pa ja ću da ti verujem da je ona to sama odabrala, eto, okej. Možda ja u tom trenutku, u tom zvocanju njenom i mom, nisam u pravu. Ali kad se kaže dosta, nema više podalje, posle toga se ne... Ti kad kažeš dosta, ona više nema prava da naselja. To je jedan zdrav odnos, slažem se apsolutno. Ne deluješ da se slažeš. Pa ne slažem se uopšte, druži, ironično sam maksimalno. Pa kako je to zdrav odnos, majke ti? Ja kažem stop i ona mora da ućuti. Pa kako nije zdrav odnos? Kako jeste? Pa ako nastavi dalje, onda kao ja i ti sad. Što ti ne učutiš kad ona kaže dosta? Pa ne može, dogovorili smo se da moja pa bude baš. Baš je lepo. Ništa, Zvonko, hvala ti što si se javio. Hvala mnogo, da. Čije je bila poslednja sad? On je rekao molim. Ja sam rekao toliko. Ok, 011-308, izvinjam se, 308-7646. Halo, ko je sa nama? Halo, ko je? Jeste bre, momci, šta radite bre? Gde si čovjek, ko je sa nama? Stefan ovde, brate, iz Beograda. Slušam kakve muke imamo mi muškarci, razmišljam, mislim, nemam ženu, naravno, još uvek. Dobro. Razmišljam, brate, imam devojku, ne zvuca me uopšte, brate. Da. Treba se brinuš. Možda zvoca mužu, jesi razmišljao o tome? Znači, ništa ne zvuca. Čekaj bre, koliko ste zajedno? Pa, brate, zajedno smo već par meseci i nekako baš čekao. Dobro, za malo i milicija da zvoca, ali neće ni onda. Dobro. Zajedno smo par meseci, brate, mnogo se dobro slažemo i onda se ja sad brinem, ako to ode daleko i ako mi budemo u braku, da ona ne skuplja sve za brak. Pa to ti kažem, ja malo pre sam to rekao. Ali, druže, ženi ti to ako vi imate tako lep funkcionalan odnos. Misliš odmah na vama? Brate, nemoj samo ko ovaj malo pre, mi imamo funkcionalni odnos jer ona ućuti kada ja kažem dosta, znači to nije funkcionalni odnos. Ne, to te balkanske fore kao muškarac lupi rukom o sto i to, ne. To je glupost, mi to baš ne podržavamo ovde. Ne, apsolutno ne. A čekaj, ništa, a koliko imate godinu uopšte?
Ja imam 25, ona ima 20. A mladi ste, pa zato, treba je iskustvo za zvocanje. Ali vidi, ja mislim da su tim godinama počinje sa zvocanjem. Pa počinje, ali sve zvo cuckanje. Ma da, zvo cuckanje. Viš kako Stefan ima te latinski izraze. Zvo cuckanje. Polako, pa to čujemo za jedno 5-6 godina, može? Može, ajde. Mi ti želimo od srca da što duže ostane ovako. Hvala tebi, pa to što se javio. Ajde, čao, čao. 011-3-08-7-6-4-6, najmiš jedan, pa idemo na kratku pauzu. Halo? 7-6-4-6, čujem sebe, što znači da vi treba da stišete radio i da nas slušate u slušalici. Halo? Jel možeš da stišaš radio, druže, samo molim te? Mogu, batice, u radionici sam, pa... Da samo nas slušaju u slušalici, jel okej? Okej, ugasio sam radio. Divno. Kaži ti nama kako se ti zoveš. Aleksandar. Dobro, Aleksandar, čuo si da mi pričamo danas o zvocanju? Jeste. Ajde, mi sad očujemo tebe. Ako smo u braku. Dobro. Zašto radiš toliko? Aha. Zašto radiš toliko? Jeste. To se meni dešava. Da, zašto radiš toliko i gde su te pa kao šahmat? Šahmat. Da, brat. Da, da. Onda, ako slučajno nešto kupiš za kuću, pa koliko si platio i zašto si platio toliko? Da. Novčanik je dobar za zvocanje i pogodano tlo za zvocanje, jel da? Možeš i ti njoj da zvocaš što je kupilo neke čizme, a ima i 10 istih takvih, jel tako? Joj, za čizme manje više i ga kupuje ono što stvarno vredi, ali ne daj Bože da kupi ove neku šerpu. to je već veliki problem. Dobro, da, jasno. Zašto kupuje pre, zašto kupuje ono što misli da da to valja? Aha, kod vas je takva situacija, da, jasno. I kako rešavate vi to? Pa kako, jednostavno pobignem u radionicu da radim i da zaradim pare. Pametno, brato, pametno. Zato je Bog rekao da mora da radimo, majke mi. To je, brate, ključ funkcionalnih odnosa. Yes. 8 sati minimum da budemo odvojeni. Da se zaželimo, bre. 8 sati spavaš, 8 sati radiš i ovih 8 sati... Borba. Da. E, hvala ti mnogo što si se javio. Hoćemo kratko samo na muziku da predahnemo. Let's go. Pa da se vratimo brzo. Kakav vreme plov na Hit FM radiju i ti, tek je 12 sati, povratak u rane 90. Neće još dugo. Majko moja, još, ja sam bio klinac kad se ova pesma pojavila. Malo pre pevam ovo i kaže Enes, tek je 12 sati i pečena štrudlo. Bio je pečena štrudla, da, bio je. To je bio trend na TikToku, neka riba je čula da ova riba u ovoj pesmi kaže pečena štrudla, a ovo u stvari kaže noć još dugo i onda su svi odjednom čuli pečena štrudla. Pečena štrudla. Ajmo još malo, bukvalno još minut, dva da pričamo sa vama na ovu temu. Danas smo nekako potegli temu zvocanje. Prošao je dan zaljubljenih, dosta sad to izjave ljubavi, samo se volimo i nežno i da. Sad pričamo realno. Vratimo se realnosti, vratimo se zvocanju. Šta ti je trebalo da mi kupiš onaj poklon? Tako je. Može. Jeli, a što si pogledao onu ribu? da, što ti njoj kažeš? Brate, hvala kad tvoja riba konobarica pitala me kao ćete keš ili karticu. A što mene nije pitala? Kako tebe uvek pitaju te ribe, tako. Ali super mi je dao, keš ili kartica, kartica. I onda ceo dan devojka opominje, kartica, kartica, gde god, ono. Šta god se desi, ona imitira kako je on bio sa tom konobaricom. Da. 011-3-08-7-6-4-6, ajmo još par vas i da završavamo za danas. Halo, ko je? Halo, ja sam Anđela. Joj, sunce malo, Anđela. Jel Anđela? Da. Ćao, Anđela, kako si? Dobro. Koliko godina imaš, Anđela? 4,5. Ti si velika. Pa, kako sad mi stavamo da pričamo o zvocanju, što da pitamo, Anđelu? Šta ti mama i tata zvocaju? Šta mama i tata zvocaju najčešće? Pitam, može li vic? Vic hoće. Za tebe sve može. Ajmo, Anđela, pričaj. Šta nosi zeka na leđima? Šta nosi zeka na... Leđima? Leđima dok leti. Šta nosi zeka na leđima dok leti? Dok i jede, Enese. Dok leti. Jel dok leti ili dok jede? Ili samo leti? Dok leti, pa sam ja lepo čuo. Aha. Šta nosi zeka na leđima dok leti? Šta bi, mi ne znamo, Anđele, znaš ti? Znam, ulja,
Orla! Sunce, ma! Mnogo ti je dobar ovaj vic bio! Dobar je, baš! Pozdravam vas! Ćao, sunce, malo kako je. Da, me raznežila skroz. Ajmo da se vratimo na zvocanje 011-3087-646. Halo, ko je? Se vratimo na zvocanje. Čujemo li se? Ne, na telefonu. Zdravo, Stefan, Enes i Papa, ovdje pričamo o zvocanju još jako kratko. Da li ti zvocaš, tebi zvocaju, daj neke primjere. Ja zvocam dečku non stop kako prska su doperu i ne čisti za sobom. E sad vi meni kažite, ako ja mogu 5 sati to da čistim i da on poslije prska, da li biste vi na mom mjestu zvocali? Nisam baš razumeo, šta prska? Šta radi, kako to, kakav haos napravi sa sobom? Dečko i prska. Ali dobro, ali gdje, mislim kao... Izvini, zato što kao na radnoj površini, pa kao zašto se u sudoperu prska pa se prska. Tu. Sad ja razmišljam kao, brate, deda prskaš ako ne u sudoperu, to i služi da se to tako, ta voda da pršti. Da, ali treba da očisti kasnije za sobom, jel tako? I sudoperu da očisti. Tako je, ako sam ja mogla da čistim 5 sati, može on 5 sekundi. Znači i kad operemo sudove, to nije dovoljno, nego moramo suvu krpu da uzmemo da obrišemo sudoperu. Naravno, ukoliko to ne radite, onda se spremite na doživotno zvocanje. Hvala na ovom savjetu, da. Jel si udata ti? Nisam još. Šokiran sam. Ej, ja bi ti savjetao onako kao prijatelj, batali to da mora da se baš i briše sad sudopera ubrusom ili suvom krpom. Teško da ćeš naći nekog frajera koji će to hteti da radi. Zar nije dosta to što se operu suvom? Bukvalo, ako da je opros... Hvala puno na savjetu. Nisi bila ironična uopšte. Ali ja ti iskreno kažem, majki mi, nemoj se ljutiš. Ne, to je stvarno dobra ideja. Majki mi, budi zahvalna i ceni to ako nađeš baju koji će hteti da opere sudove da je toliko normalan. Hoću. Eto. Sad mi je sve jasno. Hvala ti. Hvala ti. Kako fejšu hvaljivanje. Ali nije, upravo, lepo si je rekao. Zato što dobro. Mi smo svi slični. Pa da, dobro. 011-3-08-7-6-4-6. Ko završava danas antidepresiju? Halo. Halo. Halo, ko je? Nina iz Nemačke. O, Nina iz Nemačke. Odakle iz Nemačke? A, ja sam blizu Karlsruhe. A, blizu Karlsruhe, ja znam to, de. Kažite mi... Mala Selendra, nema 5000 duša. 5000 duša. Ne bi ja imao ništa protiv da ja živim tamo, odmah da vam kažem. I ja, ali ja više volim da se vratim moje domovine. Moj muž kaže, neće me 10 konja dole dovući. Kažem, je, Boga mi, onda moramo se ovdje pomisliti. Evo, vi se menjajte sa mnom. Vi ovdje, ja tamo. Može, kako ne bi moglo. Ej, kažite vi meni, ili znate vi o čemu mi pričamo danas? Pa naravno. Ja i moj muž, mi se uvijek prepiremo oko vožnje. Ja ne smijem svoja kola, njegova kola da vozim. Dobro. A on moja kola vozi. Onda mi, ili kad ja vozim, on meni drži mi predavanje na 5 sati, moram ovdje da stavim kako vozim, pazi brzinu. Ja kad sjedim pored njega, on kaže šuti, bogati, šuti, ja vozim. Kaže, nerviraš. Na nemačkom. Kako se to kaže na nemačkom sve? Kaže, nerv mich nicht. Nasmihnicht, to ću ja sad. Jeste. Dobro za zvocanje. Nasmihnicht. Stvarno je dobro za zvocanje, što kaže nemački. Nasmihnicht. Sve je nemački idealan za svađanje. Jeste. Sad ćete da mi pomognete. Ne ide mi na živce. Što je isto fazo, ja ne svi njegova kola da vozim. On vozi BMW-a, ona je baš ogroman, kaže, pošto sam ja jedan put mogla, ja imam jedno malo starije kola, ja sam njega, malo moje auto malo klepila, i onda mi on to cijelo vrijeme kaže, ja vidi šta si uradila od auta, tako lijepo auto, a kad je on napravio jedan udes, onda je sve u redu. Ne, nikad on nije bio kriv. Pa nije on kriv, sigurno, tako je, neki kretac se zaleteo. Ej, treba mi jedna pomoć. Nemački, evo, lepo rekao Stefan, je neko idealan za zvocanje i za svađanje. Zašto? Nemački, na nemačkom sve što kažeš zvuči jako grubo. Ima primjer, sad mi treba vaša pomoć. Evo, recimo, reč leptir. Kako se to na srpskom kaže? Leptir, baš je lijepa reč. Butterfly. Na engleskom je kao butterfly. Na italijanskom ne znam kako je listo nešto lepo. Kako se kaže na nemačkom leptir? Schmetterling. Schmetterling.
Vi ste bre uništili leptira, čoveče, šmetelink. Šmetelink. Ej, šali se, hvala, kažete. Nešto, ništa, a moj muž, on je, mako ono, kako kaže, čisti onaj dubinski Balkanac, kaže, da on, on živi preko 20 godina ovdje u Njemačkoj, mi smo malo ne 30 godina vjenčani, a kaže, ma kaže, da izvinete, jedeš ti ovo Njemačko, kaže, ja sam Balkanac, ostaću Balkanac, kaže, ne može meni ovo švapsko da mi uđe u dušu. A zanimljivo, on neće da se vrati, a vi hoćete. Da, užasno je interesantno. Ne, a neće, neće, pa jasno, neće, sve mi je jasno, on bi da bude Balkanac, ali u Njemačkoj, sve je jasno. Hvala vam, hvala vam mnogo što ste se javili. Nema, uvijek, uvijek ću se javiti. Nešto kajte. Lepo za kraj na Nemačkom. Nešto Nemačkom, lepo na Nemačkom, divno, kažite. Divno, čujemo da. Se, divno je bilo. E, ne, kažite na Nemačkom, slušajte Antidepresiv svakog petka od 4 do 6. Polako. Schaltet ein zu Antidepressiva jeden Freitag von 4 bis 6. Vi ste nam mogli i majku da opsujete, ali mi ćemo da kažemo hvala vam mnogo, hvala. Hvala. I za moju majku hvala. Ej, hvala, veliki pozdrav, pozdrav za sve. Važi i prijatno, koliko je divno što nas naši slušaju i tamo preko. Da. To je baš lepo. Ljudi, završimo još jedan antidepresiv, vreme da idemo kući. Tako je, nešto smo i naučili, ono malo jezici, malo muško-ženski odnosi. Leptir je šmeteljink. Šmeteljink. Znaš kao leptir, druže, kao, znaš, to je prelepo, kao, znaš. To je to, sad ćemo mi ko šmeteling da odemo. Da šmeteling kući. Ok, ljudi, lepo se provedite sad za vikend, idite negdje, radite nešto, valjda će vreme bude, ok, nemam pojma, rekli su jedan dan će nešto malo da bude kao neka susnošica, ali neće dugo se zadržava. Kažu za vikend toplo, ja sam čuo isto toplo. Ja sam čuo nešto od ponedjeljka, da će nešto biti jedan dan, da će, ali to je samo nešto na kratko, da. U vikendu uživajte, iskoristite ovo sunce, slušajte Hit FM i slušajte i nas sljedećeg petka. Ćao, ćao. Ćao, ćao.